sam se vama ljudi. Jel ona meni kaže, često bio malo ljudi. Pa jest tako. Pa treba te kontroliš se nekoj djeci kuci. Jednom se vraćam s drugarom izgleda, 3 sata po noći on zove da se javi. Kom je da se javi? 3 sata. Ne sam ni slikao. Šta slikaš? Kad slikam tebe, smo skupo gledali. Noste đavo mene da slikaš. Kome ideš da ti da ponosiš?